je bek, odbaci loptu. Odbaci loptu. Ti kad razvučeš. Ti odatle iz beka tamo s leve strane i trčiš, znači trčiš, ne da voda, nego trčiš, sprintaš. Znači ta 4 metra i sprintaš. Ti čim dobiješ loptu gura. Čekaš ga da dođe on, ideš tamo i to staneš da zaboreš, namestiš se on kreve i kad dođe baciš loptu. Sve možeš šetaš nego trčiš. Baciš loptu, sačekaš ga, baciš, potrčiš do ovde, dobiješ loptu, okresiš, ništa više. Ajde.